Tokom dvodnevne besplatne obuke, preduzetnici uče kako da što bolje izrade biznis plan koji im je potreban i pri apliciranju za različite donacije. Negde im je, da kažem, ne samo prilikom apliciranja potreban, već i da bi sami svoje poslovne ideje nekako bolje spoznali i znali šta im je to potrebno od resursa, na koji način se finansije planiraju, na koji način se, recimo, upoređuju sa konkurencijom i na taj način budu konkurentni, odnosno u nekoj prednosti u odnosu na konkurenciju. Tako da, svakako posle završenih naših obuka, polaznici dobijaju sertifikate koji su im apsolutno priznati i negde jako značajni prilikom apliciranja u odnosu na one koji ne poseduju takve sertifikate. Biznis plan znači će preduzetnicima i ukoliko se odluče da konkurišu za sredstva iz programa EUPRO. Predstavljanje aktuelnog poziva za podršku nabavci opreme i uvođenju novih usluga za preduzetnike mikro i mala preduzeća u programu je ove radionice. Namenjene je malim i srednjim preduzećima koje su registrovana od 2014. do 2018. godine. I sastoji se iz dva lota, tako reći. Taj prvi lot se odnosi na preduzeća, upravo kao što sam malo pre rekla, koje su proizvodne delatnosti, koje su registrovane 2014. do 2018. godine. I grantovi za tu kategoriju su opredeljena do 10 do 30 hiljada evra, a ostali, odnosno drugi lot je namenjen brzo rastućim, odnosno privrednim subjektima koji su orijentisani izvozno i tu su grantovi nešto veći i samo i učešće preduzetnika je samim tim i negde veće za ovu drugu kategoriju, odnosno 20% za preduzetnike iz prvog lota, ove prve kategorije i 30% učešća za ove iz druge kategorije. Konkurs je otvoren do 10. novembra. Radionicu i predstavljanje ovog programa u Pirotu organizovali su Regionalna razvojna agencija Jug i Ugovorna okružna privredna komora Pirot.